Jeste, bre, ljudi, evo nas ponovo u Serbian Games BL. Danas ćemo igrati mini igre. Nastavljamo dalje, ljudi moji, sa ovim fantastičnim serijalom. Danas idemo malo da se gađamo sa strelama. Može! Evo, neki lik pita za sliku. Šta je, bre, ovo? Nije valjda da se svi slikate. Ja ću biti u plavom timu. Momci, spremite se, moramo biti mnogo snažni i jaki da bi pobedili ove crvene. Idemo da vidimo što se tiče mape. Mapa je super, volim ovako kad je otvoren prostor. Odraću te, bre, kozeca, čuješ li, be, odraću te. Idemo zid, idemo zid, idemo zid. Bravo, momci. Ajmo, debni, bre, debni zid. Inače, ljudi moji, imamo baš puno onako Balkanaca, bit će jako zanimljivo. Ja mislim da ih ima 4-5. Malo pre kad sam ulazio, svi su rekli, Serbian, ajde da se slikamo, ajde uđi u plavi tim da igraš sa nama i tako dalje. Pa ajde, ljudi moji, možemo da krenemo. Onaj dečko već nišan i beži! Okej. Okay. A! Kako ga, bre, nisam pogodio? Čekaj. Pogodi je! Dobre! Bravo, Serbijane, vraćaš se u staru prepoznatljivu formu što se tiče ove igrice. Inače, ljudi moji, ja sam u ovoj igrici onako... dobar, uvek odigram onako dobre partije, volim onako da se gađam. Igrao sam baš onako mnogo puta ovu mini igru, ali čekaj, baš odavno se nisam gađao i ajde da vidimo šta ćemo danas uraditi. Koliko imamo još da se borimo? Brate, da li sam ja normalan? Ja sam otišao s ove strane. Okej. Okej, desi se ti. Zaleteo s biciklom na Rusiju, jeli, bre? Jesu mrtvi? Okej, ja mislim da ja do sad ni jednom nisam vrisnuo, što je jako dobra stvar. Imamo još 30 sekundi. Okej, bešte, nemojte u grupu svi, bre. To je najgora stvar, biti u grupi, što se tiče ove mini igre. Lako mogu da nas pogode, brate, što sam sad. Što sam vezao sad, pa ovo nije normalno, čekaj, ovaj dečko me... čekali, dočekao si me sa strelom u mozgu. Okej, uhvatio sam preticanje kao mačka. Šta je, build time? Okej, idemo napred, momci. Plavi su mnogo jači, kao što sam rekao. Gdje onaj dečkić? Zašto me nišaniš, bre? Vidiš šta ti piše dole? Build time, dečko. Ne možeš sada me gađaš. Čekaj, imamo još 5 sekundi, idemo gornji sloj. Okej, ajmo da krenemo. 2 sekunde, 1... Idi napolje, napolje, gdje je onaj dečko? Valjda su ga savladali nekako. Čovjek je ušao ovamo i počeo da nas cepa. Znači, nenormalno, onako. Dobro, okej, to je taj dečko. Stani, ovdje ima jedan. Ovdje ima jedan. Okej, taj je skinut. Okej. Čekaj. Ovaj dečko se pretplatio na mene, dođi vamo. Dođi ko dede, dođi ko dede. Dođi ko dede, da te... deda sredi! Čovjek samo juri mene, mora da je neki Balkanac. Evo ti ga sad. Okej, super. Idemo, rupa! Prozor! Prozor, pogodi, Serbija, ne! Pogodi, prozor! Okej. Pogodi ga, bravo, brate! Kad ja ne mogu da ga pogodi, moraš ti! Mi smo ovdje timski, brate, ne mogu sve sam uraditi, čekaj. Okej. Da li je realno, brate, kako mi gađaju ovako dobro iz daljine, čekaj. Kako sam ga promašio, build time! Ajmo, ovaj zid ovdje popunite, ovaj zid ovdje popunite, nema povlačenja, moramo da ih oderemo, bre. Igrat ćemo danas dve partije, ljudi moji, što se tiče ove mini igre. I ajde, pokušat ćemo da uradimo neke vrh stvari. Okej. O! A! Ja nisam ni zašao, mi smo pobedili. Super, ljudi moji. Sad ćemo da vidimo koliko sam ja to ljudi ubio danas. Što se tiče ove mini igre, dobro sam odigrao, samo da vidim. Ja sam ubio 16 ljudi, što je fantastično. 16 GG. Idemo na još jednu partiju, čekaj da vidimo koji ćemo samo kit da uzmemo. Uzet ćemo ovaj klasičan kit. I ajde ovoga puta da probam da uđem u crveni tim. Glupo je onako da budemo dva puta u plavom timu. Ja odoh da se kupam,
dok prođe ovih 42 sekunde, malo onako da se osvežim. Ljudi, pustite me da se okupam, bre, smrdim. Malo pre sam se preznojio, nisam mazu stik ispod pazuha. Čoveč, opet ću da budem znojav. Krećemo, ljudi. Što se tiče ove mape, ja mislim da nikad na ovoj mapi nisam igrao. I ovo mi se mnogo sviđa, ovaj detalj, brate, kao da je neka vatra. Okej, ljudi, šta radite to, bre? Idemo napred, zašto ste se odmah povukli? Pravi tu zid. Ajmo, bre, pravi zid, moramo da ih uništimo, bre. Kao gavran jaje, gdje nađu to poređenje. Idemo, ljudi moji, samo ne mogu da vidim ništa od vas, bre. Čekaj, ali ovdje će nam biti komplikovano zato što je mali prostor i nećemo moći onako da se krijemo kao ljudi, ali čekaj, ljudi, zašto pratite svi mene? Idemo sada pucamo, bre. Čekaj. Dva, pa nemojte svi kod mene. Au, odmah me neko pogodi u čelo. Izlazi napolje, bre, budalo jedna. Evo ga neki čovjek. Okej, pogođen. Okej, pogođen. Ne. Okej. Ljudi, pa morate da pogodite, brate, lete tri strele. Oni konstantno maši. Moram ja onako da dođem neprecizan i nisam igrao 100 godina ovu mini igru. Ja moram da dođem ovdje da pogodim čovjeka. Okej. Pa bešte, bre. Imamo još 45 sekundi. Za frku, ljudi moji, što nije malo vreme uopšte. Ja gađam svoje, okej. Super, neko je pogodio pre mene ovog čoveka. Čekaj, ja idem sa druge strane, pošto je ovdje prevelika gužva. Okej, dobro je. Uspeo sam onako da se izmaknem. Čekaj, idemo napred. Idemo napred, idemo napred. Okej, oni nas ne vide. Čekaj, gore neki. Okej, dobro je, skinut. Okej. Okej, pa beži! Ajmo build time! Idemo build time, momci! Nemojte praviti dva zida, nećemo moći. Jeste napravili zid? Jeste! Okej, sad možemo da krenemo. Sad možemo da krenemo. Okej. Okej. Ćao, mlada damo. O, kako ga, bre, nisam pogodio. Kako ga nisam pogodio, bre? Pa pogodi on mene, pa ne smijem da ga mašim ovako. Čekaj, idemo napred, ljudi moji. Moramo da zgazimo ova goveda. Čekaj, tamo je jedan lik. Jako daleko, nadam se da ću ga pogoditi. Jako daleko, nadam se da ću ga pogoditi. Da li sam uspeo? Nisam, nemam pojma. Čekaj. Opa. Okej, dobro je. Imao sam sreće. Okej, moramo bežati iz ovog drugog zida, pošto je ovdje jako rizično, uhvaćeni smo. Što se kaže na krivoj nozi, fudbalski. Okej, ovaj dečko dobro gađa. Ali ovog sam ja skinuo. To je bio njegov drugar. Čekaj, jeste skinuli ovog, bre, ovo prase ovdje. Ovo prase nas ubiju ovdje. Čekaj. Čekaj, ovaj lik nas odvaljuje. Odvaljuje nas jedan lik. Opa. Njega, bre. Okej, dobro je. Prođe mi pored glave. Okej, super. To se traži, to se traži. A, build time. Idemo. Ajmo jedan zidić. Ajmo jedan zidić. Dečko, pomozi mi, molim te. Imaš i ti oči. Ti nemaš oči. Ti imaš samo srce. Čoveče, nemoj sad kucati nešto na tastaturi, već radi. Evo, čovjek kuca na tastaturi, znao sam šta radi, znao sam šta radi. Dečko, okej, dobro. Okej, samo da vidimo, ajmo nešto iz koka. Pa stani, bri! Opa, Đurđo, opa, Đurđo, čekaj me ovdje svi, čekaj me. Ovdje svi pazite, bre. Jao, neće valjda nas pobjede, bre. Neće da bude valjda 1-1 danas, bre. Moramo da ih dobijemo. Ljudi, pogodite nekog.
Pogodite nekog, ne mogu nija nikog da pogodim. U odbranu bre, u odbranu, ne daj tim, ne daj tim, ne daj tim, ne daj tim. Gađaj bre, gađaj ovog šuntavog vamo. Gdje je ovaj šuntavi? Da! Ajmo bre, ajmo u napad ljudi. Ljudi u napad, ljudi u napad. Jao. Ne daj još jedan pogodak. Ne daj, jel build time? Idemo ljudi moji, build time. Ne smemo da dozvolimo da nam umru još dva lika. Ako umru još dva lika, gotovi smo što se tiče ove epizode i ove partije. Želimo onako da bude 2-0. Ja idem gore. Ok, idem u svoju kućicu, svoj zaklon. Jao bre, pa kako? Ja mislim da je pisalo malo pre da sam ubio 18 ljudi, što znači da je punoletstvo tu. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove kratke epizode. Hvala što ste gledali ovu Robin Hood epizodu, šta se sad događa. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!